U Crvenom krstu Aranđelovac danas je realizovana poslednja ovogodišnja akcija dobrovoljnog davanja krvi. I današnja akcija je bila veoma uspešna. Samo do 11 časova akciji se odazvala 32 dobrovoljna davaoca krvi. U svim prethodnim akcijama značajan je i doprinos volontera koji pozivaju davaoce, a zatim onima koji prvi put daju krv pomažu da popune svu dokumentaciju. Ovo je poslednja akcija u Aranđelovcu dobrovoljnog davanja krvi, a sa nama je i volonter Crvenog krsta. Reci mi, kako se zoveš? Ivana Milosavljević. Ivana, ti uvek volontiraš kada su ove akcije? Tako je, da. Dobro. Kako su protekle? Ovo je poslednja akcija dobrovoljnog davanja krvi. Kako su protekle sve? U najboljem redu. Šta je zadatak volontera kada su ovakve akcije? Pre svega na samom početku da ih smestimo da sednu i onda da popune jedan upitnik. Nakon tog upitnika mi ih uputimo da odu kod doktorke na malo detaljniji pregled. Nakon tog pregleda odlaze da daju krv i nakon tog davanja krvi dolaze kod nas kao kod volontera kako bismo mi zajedno sa njima popunili još jedan upitnik. Ivane, koliko puta ste do sada dali krv? Pa jedno 25, 26, ne znam, nije tačno. Da li ste, sećate kada ste prvi put dali i kako? U vojsci sam dao prvi put, 18-19 godina, ne znam, nije. U Valjevu. Je li to bilo za pomoć nekome ili... Nije, bilo je ovako, da, dobro. Da li se redovno odazivate ovim akcijama? Redovno, dva put godišnje, otprilike. Da. Recite, da li vam u porodici ima neko ko je dobrovoljni davalac? Daju i supruga i braća, svi smo u suštini. Imali smo ranije potrebu za porodičnim davanjem, pa smo sad preuzeli svim i dajemo i tako. Odlično. Šta biste poručili mladima i svima ostalima? Kogod je zdrav da da, neka da. Eto, to je... Nemam više ništa. Uprkos tome što je danas veliki praznik Sveti Nikola, vi ste došli da date krv. I recite mi, kako se osjećate posle davanja? Pa lepo se osjećam. Prijatno. Mislim, ne znam. Prijatno, eto, čisto. Da. Znači, preporučujete svima? Naravno, da. Hvala.